Ja sam rekao igračima odmah posle utakmice i dalje stojim iza toga, definitivno to je sad neki nivo koji smo mi podigli, koji su igrači sami podigli utakmicom u Mariboru i jednostavno to je neki način na koji treba da nastavimo dalje i da držimo taj nivo i ne smemo da se spuštamo ispod tog nivoa i igre i pošutovanja i u taktičkom smislu, tako da opet sami su podigli lestvicu na jedan visok nivo i moramo to da održimo sada. Prednost može da bude ko se psihološki bolje pripremi i ko uđe bolje u utakmicu od prvog minuta. Kao što sam rekao i našim igračima, jako je važno da prvi aut bude naš, da prvi faul bude naš, da prvi aut, korner bude naš, da mi budemo ti koji ćemo od prvog minuta da diktiramo stanje na terenu. Ja u nedelju nas čeka pomembna tekma za Olimpiju. Mi moramo da ceo sebe, s pravim pristopom, glavom i na mestu. In ćemo upoštevali trenera Ivana Vodila, mislim da lahko izvlečemo pozitiven rezultat in da naredimo tako rak naprej, ne, ki ga čakamo že nekaj časa. Atmosfera je v redu, tudi že par zadnjih tekem je kar v redu, vsi veseli, delamo dobro, treniramo kot moramo. Nič, tekmo v Mariboru smo dokazali, da smo prava ekipa in da nas ni za podcenjevati. In zdaj moramo tako naprej, ne.